U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Pomaže Bog, dragi moji. Danas ćemo čitati Evanđelje po Luki, 6. glava od 31. stiha do 36. stiha, odnosno ono Evanđelje koje se sad u nedelju čitalo. Nadam se da ste bili na liturgiji. Nadam se da ste se pričestili. Uglavnom. Kako hoćete da ljudi čine vama, činite tako i vi njima. Jer ako volite one koji vas vole, kakav blagoslov primate? I grešnici vole one koji njih vole. I ako činite dobro samo onima koji vama čine dobro, kakav blagoslov primate? To isto čine i grešnici. Ako pozajmljujete samo onima od kojih se nadate da će vam vratiti, kakav blagoslov primate? Dakle, volite svoje neprijatelje, činite im dobro i dajte na zajam ne očekujući ništa. Tada će vaša nagrada biti velika i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer on je blag prema nezahvalnima i zlima. Budite milosrdni jer je i otac vaš milosrdan. Dakle, ova priča je bukvalno kvintesencija Hristove poruke. Ali, ako malo bolje pogledamo ovu priču, vidjet ćemo da to nije nešto što je očekivanje nekog zarad nečeg, već upravo da je to naša potreba. Jer, dragi moji, vidite šta ovde kaže. Ako činite dobro samo onima koji čine vama dobro, kakav blagoslov primate? To isto čine i grešnice. Ako pozajmljujete samo onima kojima se nadate da će vam vratiti, kako dobro činite? To rade i neznabožci. Ali poenta je u čemu? Ovde je poenta u, ne u duhovnom miru, nego u jednom stavu prema životu. Znači, ako vi za toliko ste, da kažem, evoluirali duhovno, da zaista, kako se zove, dajete onima koji vama ne čine dobro, koji vam možda neće vratiti, onda ne dajete tim ljudima moć da budete taoci njihove odluke, njihovog ponašanja prema vama, nego ste vi ti koji diktirate. Razumete, veliki je blagoslov nemati lošu energiju ako vam se učini loše. Znači, nije to zbog toga, dragi moji, zato što Bog ili ne znam ko traži od vas, nego to je zbog toga što vi na taj način pobeđujete ovaj svet. Bivate apsolutno autonomni od tuđih reakcija i bivate u mogućnosti da sami napravite akciju. Jer ako malo bolje pogledamo, pa mi smo u civilizaciji reakcije. A Hristos ovde pre 2000 godine poziva nas na akciju, ne na reakciju. Shvatate li razliku? Ipak, akciju ne možemo da uradimo ukoliko smo uslovljeni od tuđeg delovanja, ponašanja. Ne. Onda smo u reakciji. Odgovaramo, dakle, na njihovu akciju. Ali ne pravimo sami akciju. Shvatate? Znači, ovde nije, ovo mesto Svetog pisma nije neko moralno naklapanje. Budi dobar, bla, bla, čika velja da bonu. Ako ste gledali taj film, Lepa sela, lepo gore. Ne, Bog nije takav. Razumete? I ne možete mu se dodvoriti time što ćete. Jer pre svega vi to nećete. Vi ćete da se usilite. Vi ćete da se pretvarate. Da budete lažni. Ali da, dobro, to možete pred ljudima, ali zar zaista mislite da je moguće pred Bogom biti lažan? Da li zaista mislite da je moguće Boga prevariti? Aj pomislite ponovo. I pogledajmo ovu priču iz Svetog pisma, ponavljam, Luka 6. glava od 31. do 36. stiha, gde kaže, znači, sve ono rade grešnici, što dolazi pod ruku one latinske poslovice quid pro quo. Shvatate?
Znači, to radi grešnici. A grešnici i greška je promašaj. Znači, oni koji su promašili, oni kojima je ovaj svet apsolutni početak i kraj. Oni koji jednostavno ne žele da transcendiraju sebe, već misle da su u ovom naraštaju ili u ovoj eri ili u ovoj civilizaciji dosegli svoj maksimum. I oni kao ljudi i mi kao čovečanstvo. Oholost je korak pre pada. Solomon. Dakle, ajde da razmišljamo drugačije. I da razumemo da ova priča jeste poziv da mi sebe transcendiramo, te da shvatimo da tuđe odluke nisu one koje će upraviti naše aktivnosti. Jer to onda neće biti naše aktivnosti, nego samo naše reakcije. I vidite, ako Bog to očekuje od nas ljudi, da se prema ljudima tako ponašamo, zašto mislite da Bog očekuje da se prema Bogu drugačije ponašamo? Da mi budemo reakcija na Božiji, ne znam, upliv. Ne. Mi smo uvek akcija. Kao akcija Bog nas prihvata i Bog nas blagosilja. Ne kao reakciju. A reakcija je ako robovski se pridržavate, kaznit će me. Ili, nagradit će me. Pa čovječe, ne, brate, radi ono što ti hoćeš, brate, što je tvoja priroda. Uznapreduj zbog sebe i dotaći ćeš večnost, jer ćeš osvestiti Boga u sebi. Shvatate, Bog nije trgovac, nije mesar. Šta mislite da je on kosmički mesar, jel? Pa sad, imam ovde butkicu, ovde od vrata, ovde od onoga, pa on to servira svima nama. Nemojte da podcenjujete Boga vlastitim idiotizmima. Shvatate, Bog je rekao, evo ovde, kad smo već kod ovog mesta, šta kaže? Ako te neko udari po jednom obrazu, okrenu mi u drugi. Evo, tu je to, Luka, 6. glava, samo 29. stih, evo. Ako te neko udari po jednom obrazu, okrenu mi u drugi. Pa zar mislite da ako Bog to traži od nas, da on ne može barem malo više, malo, evo lično više. Nego šta? On je to rekao, ajde mi da radimo tako, a on će da kažnjava grešnike. Jel? I da dozvoljava kosmičkim sadistima, alias demonima, da orgijaju u večnost. I to je vama totalno okej, zato što je Teodora videla crnce, demone. Ja mislite, jel? I to čak nije Teodora, nego se ona javila Grigoriju, ne, javila se Vasiliju, pardon, pa se Vasilije onda javio Grigoriju. I onda dolazimo do tog jednog kosmičkog gulaša. Shvatate? I mislite da je to delo onog koji je rekao. Ako te neko udari po jednom obrazu, okreni mu i drugim. Zaista? To mislite da je njegovo, da kažem, maslo. Njegov potpis. Vidite Isusov potpis u tome kada demoni proveravaju vaša dela. Jel to mislite? Jel vidite Hrista u tome? Samo budite iskreni. Ako vidite, okej. Okej, aleluja. Okej. Ali ja ću da vam kažem. Hristos nije razapinjao, Hrista su razapeli. Hristos nije proklinjao. Hristos je posljednjim dahom svog ovozemaljskog života rekao: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Znači, o takvom jednoj ličnosti mi ovde govorimo. I vi mislite da će ta ličnost, da ne znam, da zaposle neke demone, pošto neće on svakako, jer je pacifista po prirodi, ali će unajmiti neko ko će da uradi dirty job for him, jel? To mislite? Pa ne! Shvatite, to je samo vaša bolesna projekcija. To nije Bog, to nije Hristos. Shvatite, jednostavno ne. Hristos nije kosmička market gde vi ulazite i plaćate da bi dobili. Ne. Ali to se, dragi moji, mora osetiti. Zato vam kažem, dođite u crkvu, pričestite se. Pričestite se.
Osvetlite svoj život Hristovom ljubavlju. I onda neće biti mesta sumnji, ali neće biti mesta ni Teodorinim crncima, demonima. Shvatate, demoni nisu crnci. To je malo ovako, nije politički korektno, zar ne? Dobro. Ali esencija onoga što je u ovoj priči pokazano nama kako se imamo vladati kao ljudi, kao hrišćani, jeste ovo. To je 31. stih 6. glave. Kako hoćete da ljudi čine vama, činite tako i vi njima. Razumete? Znači, kako želite, tako činite. Što poseješ, to ćeš požnjati. Razumete? I onda to dovodi i donosi jedan sklad u naš život, ali i u sklad u naše društvo i u našu civilizaciju. Znači, jednostavno, nemoj činiti ništa što ne bi želeo da tebi drugi učine. I onda, afirmativni deo, čini uvek ono što bi želeo da tebi učine. I to će biti tako, jer što poseješ, to ćeš požnjeti. Jeste, apostol Pavle to govori u poslanici Galatima, 6. glava, 7. stih. Dragi moji, Bog se ne da prevariti. Što poseješ, to ćeš i požnjati. Razumete? Znači, ajde da sejemo radost i dobro. I onda nemojte sumnjati da će to biti ono što ćemo požnjati. Razumete? Kao što, recimo, čovjek seljak, poljoprivrednik, jel, kada zaseje seme krompira, on nema sumnje da će krompir požnjeti u vremenu kada on nikne. Nema sumnje. Zašto? Pa zato što je to posejao. To će požnjeti. Tako isto je i u jednoj duhovnoj kategoriji. Što poseješ, to požanješ. Znači, ali ovde Hristos nas moli da uradimo korak dalje. Da transcendiramo sebe, da ne budemo uslovljeni od žetve, nego samo da sejemo dobro, bez da se nadamo. To je znači level 2, drugi nivo. Hristos nas poziva na to zato što je dobro na tom nivou. Ne zato što Bog će, ne znam ja, da vas kazni ili nagradi ili... Ne, mimo te jedne trgovačke logike, dobro je biti na ovom nivou. Zato što, kažem, u mogućnosti ste da napravite akciju, a ne večitu reakciju. I samim tim ste Bogu nalik. Razumete? Jer obraz nam je dat, ali podobije nam je zadato. Ovo je recept kako ostvarujemo sebe u tom podobiju. Međutim, dragi moji, sa ovim ću i završiti. Uvek je bitno imati saveznik. Zato crkva pre svega jeste zajednica. Zato apostol Jakov kaže, ispovedajte se jedni drugima. Jačajte se u veri, jačajte se u dobru, što bi rekao apostol Pavle. Ali pre svega, nemojte zaboraviti da Hristos je osnova našeg življenja i našeg napredovanja. I zato je sasvim logično da se pričestite. Da se pričestite i da se sjedinite sa Hristom i onda da to svedočite. Jer nemojte zaboraviti, vi ste svetlo svetu. Bog vas blagoslovio.